seus núcleos com fio da e o tom que era montado nas barras de mesa. Já está chegando o tempo. Aparece da mesa. E ele não na beca da mesa. Mania, que já é dos nás, mania. Nas beca. Mas já está chegando a mesa de beca. Ah, vai. Sjetio sam se našeg počima, Vuka i Sakovića. Slavonsko-podrnavski puk, na službi njenom veličanstvu na vijek i pridež.
Kraće, krađe, tuče, silovanja, pljačke slučajne, u neznanju, sve ponavljate, krađa samo jedna, vraćeno, tuče, vojničke, obestve, bez civila, silovanja jedna. Bajore, Wolfgang, Zaković, Vuk iz Zapuške, Vuk. Gospodine Bajore, čestim na. Zahvaljujem. Vuk je primjen. Kuraž je dobar, a i oružje izvajeno. Za noćas, sve kazne oproštene. Zahvaljujem. Prijateljstvo Austrije i Srba krvlju je zaliveno. Ovaj rat u slavu naše carice najsvetiji je od svih ratova. Voljom Boga, vaše ime proneće se širom sveta. Vivat Marija Terezija! Vivat Marija Terezija! Šta to viču? Kažu, živela Marija Terezija. Bo ti divljaci još nisu naučili da pravilno izgovaraju caričino ime. Njeno carstvo, visočanstvo, poklanja svoj portret svojim vernim vojnicima Srbima. Jer lik će vas voditi pravim putem kao što zalutalo putnika vodi zvezda Danica. Dragi moji prijatelju, među nama ne treba se ni malo žuriti. Zapravo rajde nas ništa dobro ne očekuje. Ne dam ja svoje mirasire, da im Francuzi po Lotaringiji treba prozupati. Reći ćemo rajno sa ovim srpskim poljacima i kandurima. Postaćemo te naše divljake u prethodni su, pa neka koju, neka budu zaklane. Da, vaša svetlosti, ali ja bih vas onda molio da im obezbedimo još nekoliko popova. Da, imate pravo. Izmatici, kako užasno urlaju za svojim mrtvacima. Pa to je prosto nepodnosivo slušati. Zovite me njihovog zapovednika. Kapetane Zagoriću! Na zapovest. U najkraćem roku morate zauzeti Salerno. Ja hoću što pre da večera gradsko vijeće. A vi, naravno, znate da za mene u ratu nema zarobljenika. Vojnik može biti mrtav ili živ. Zarobljenik nikako. A i vi, za Boga, ne morate cijelog života ostati majkom. Razumem. Šta ovo dete i ove žene traže ovde? Pa to su njihova deca i njihove žene, oni prate svoje vojnike. Ona mala, ali ima guzove kao da je sa slike sišla. A ko je taj što je silovao? Doverite izbjegnik, ali? Šta vam je ljudi? Pa pustite me! Vaša milost, oprostite, molim. To je moj kamer Dinar. Neće veteran pruskih ratova. Dobro, majore. Biće poštećen. Zahvaljujem. Samo neka protrči šibu kroz ceo puk. Ne budite što uvređeni, slabošću mojom. Ti, Sekula, brate, prosti me. Prosti me u mom nedoumeniju. Rasuždaj, Sekula, brate. Najdok si u nužde. Ajde, ajde, ne prolivaj slezi, izdrži ti si vojnik. Mirno, u dvere ima vas. Naravno, krug. Žive daj. Ajde, Sekula, pomoć u Božijom. Ja znam da ćeš mi ti razumeti.
Znam da si sad polude od bolova, ali izdrži. To nije smer. Gore glavu, Svetlo, gore. Pogledaj. Pogledaj onaj beskrajni plavi krug. I u njemu zvezda. Tamo ćemo mi poći, Svetlo. Zajedno, brate moj, zajedno. Ajde, vodite ga. Ješi, majore. Oči me. Vuče. Ti si, Pavle. Vidiš ti gore onaj beli oblak? Ono što liči na zmaja. Ili možda više sliči nekom vampiru. Ajde, pogledaj u taj tvoj salavnik. Kako li je to znamenje? Oblak kao... Oblak kao zmaj. Oblak kao vampir, ne znači ništa. A oblaci slobodno nebom šetaju. Ove kudine vojnice. I cijelite se na nebe. Što pre, što daje. Znaš, Pavle, čovjek se samo jedan put rađa. Samo jedan put umire. I zapravo ovo, u cijelom svom životu, samo jednu ženu. Upamtit ću, Pavle, upamtit. Upamtit ću po očima. Vidiš? Ovo je moja žena Dafina. Najlepša žena na cijelom svijetu. Ona je iz Trsta. Kad smo kretali u ovaj pohod, nije htjela da me pusti. Nije htjela da me ostavi. Cvilova je kao pseto. To mora da je neko ružno znamenje. Cigani, vagabunde, hoće da oslobađaju Srbiju. Srbiju treba prvo naseliti, zvući ljude iz lupa, bede, peče. Najveća mudrost na ovome svetu je da se od jednog talira napravi dva. Tamo gdje ti je novac, tamo ti je otačastvo, ako hoćeš pametnu misao u glavu. Strašan je život u njih. Još strašan je ženja. Od
otjerat ću služavu. Ja samo na tebe mislim. Na tebi naše ključanje. Ja sam počeo na tvoje. A nije tačno to što zemljski prostakuše kažu da mi je leva noga kraća od desne? Obe su iste. Ja nisam hvala. Kod mene, moj Vuk je najviše moj grud. Veliku kuću. Ljudi... Nigde ja ne idem. Znači su tu na pasiću. Pa dobro, neću. Hladno je. Treba da znaš da ni jedna... Ni jedan muškarac nije ravan moj budu. Sigurno je tamo u Francuskoj sebi već našao drugu ženu. Pred Zoru je bio najluđi. Ali... Vuka više ne. I neće se vrati. A iako se vrati, sve jedno. Kao ne može. Uzmi me za ženu. Javljeno da dolazimo. Javljeno. Dočeka nije bilo nikakvog. Nije, ali izvolite sediti. Hvala. Vaše visoko blagorodstvo, gospodin baron, videli ste i sami. To je pismeni ukaz direktno ekskluzivno. Uskrušen sam. Pa to nije protiv vas. Najpače da se dovede u red ova raspuštena poluvojska. Vojska je, gospodin Karčula, jer nepismena. I ona često kroz pismo prosvira petak, a ponekad i pismo roša ne ostane bez glave. Molim, niste dobro pročitali. Moje ime je Garsuli. Garsuli! Poreklo grčko-venecijansko, služba poverljivo dvorska. Ovo je gospodin Tercin, kornet kirasirskog puka grofa Serbelong. On je poslao da posle istrage osuđene oficire sprovede zbog dezerterstva. Njihovo upisivanje na listu generala Ševića za seobu Rosiju već smatra dezertestom. A vi mislite da će mladi kornet uspjeti da sprovede pola Devišanskog puka? Pa tražit ćemo ispomoć. Ja sam molim već na dužnosti. Potrebno je prvo da izvršim istragu nad zatvorenim oficirima koji su tu Rosiju sebi uvrteli u glavu. Zatim, žiteljima Mahale treba da saopštim odluku o raseljavanju i treći, mora se sutra na egzercirištu obaviti parad na Smotravan. A pa oni drugo ništa i ne rade, samo paradiraju, piju, vesele se i čekaju neki rat da se badavare tu. A da vam dam jedan savjet, kad budete otišli u Mahalu i kad budete govorili o tim vašim reformama, onda govorite nemački, da vas ne razumeju. Inače, oni će biti vrlo neprijatni. Znate, oni ne nose rukavice da vam najave dvoboj. Pa zar oficiri koji su pod istragom nisu u zatvor? A, pa oni su kućno pričali. Pa njih je trebalo u oklave. Šta radi kapetan Biščević van oka? Buni narod na se ob... Znate, oni imaju mladne žene, a one se plaše da spavaju noću same. Pa se onda ceo puk ponudio da ih čuva dok su im muževi u zatvoru. A onda sam ja pomislio šta ako se desi, da Turci napadu. A ceo puk bi zauze čuvanje žena. Gospodin baron! Nisam došao ovamo nadmudrivanja radi. Ovde život ima da otpočne prema zakonu. Pa i oni sad žive, oni nisu mrtvi. A prvi vojni zakon je ne biti mrtav! Gospodin baron, ja sam ovde da uspostavim evropski način. Beč je zasigurno utvrdio da turskih ratova neće biti. U vojne svrhe više nisu potrebni. Šlus, neka idu odakle su došli. Molim vas, prostite. Molim vas! Ovdje se jedared mora živjeti po pameti i redom crvi vlajan. Nošenje otvorenih prtmački sanduka kroz selo mora da prestane, što naša crkva zabranjuje. Ne smeju više ljubiti svoje mrtve usta, razumete? Naša crkva traži poštovanje.
a ne kao njihova šizmatična stalno veselje. Ostalom, sa tuđenim primećujem da vaše visoko blagovatstvo nema raspijalo našega gospodina Isukas. Pa ja nisam frata, ja sam husar, a oni su našu carevinu zadužili svojom vernom službom. Ne može biti izuzetaka u carstvu, vaše visoko blagovatstvo. A pa tu misao onda treba zapisati u Bibliju ukoliko niste odatle naveli. Ja sam već na dužnosti. Osim toga, pa baš kako odu tu njihovu Rosiju, tim bolje ostat će ovde prosti neuk narod, pa će biti lakše s njim. Znate, čovjek je kao mako. Privikne se na svaki tak. Znate šta, gospodine Gansuri? Čovjek vam je jedno veliko dupe. Što više sediš na njemu, a on sve depi. I sad se budi, vojska se ljudi, sad. Gospode duže, potiske ruže, sad. O to molim, tako ne smošljivo dreći. A pa to, mladi milicija sa svojim Makalčanima proslavlja nedelju bez borbe. Ma koji mi je dozvolio tako drekanje? Pa to nije drekanje, pa to je pesma, tako oni pevaju. Mirno! Na rabot! Major Trifun Isaković. Major Đurđe Isaković. Prve klase lajtenant Petar Isaković. Prve klase kapetan Pavle Isaković Vlković. Zašto Vuković? Adoptiran sin obersta Vuka Isakovića. Po mome pođimo sam i Vlković. Nemate razloga da budete tako ponosni na svoj pođe. Pregledao sam akta iz prošlog rata obersta Vuka Isakovića. To je u stvari čitav istorijat pobuna i izdaja. Trebalo je pola puka povešati još u ratu sa Francezima. Ali, barom to zna bolje. Tamo su se u stvari prvi put i sreli kod Štrasbora. Sećate li se vaše sinu? Ja se toga ne sećam. A Vuk Isaković je... ih! Naređenje je da se svi zarobljeni oficiri smeta streljaju. Naređenje? Da. Pa posedem se ja na njihove naređenja i na njihove zakone. Nego bolje mi reci koji je danas dan. Četvrtak, major. Četvrtak? Da. Pa pogledaj, šta se predskazuje ovom tvom stanovniku, čoveku koji četvrtkom čini dobra dela? Predskazuje mu se da će ga Gospod Bog nagraditi ili ražalovati. Zavisi ko pre sazna Gospod Bog ili ono đubre bere glavu. E, moj glavu. Cijelog svog života svesu svoju tražnju, ja? Svoju danicu. Ne zna koji je rak veći. Ovaj u meni i ovaj oko mene. Čudno je to. Celog života u mraku živimo, a kad crknemo, onda u tamu odlazimo. Dobre, dobre. Sve dobro. Samo je malo odbila ova moja trdušina. A i vino mi je valjda u tebi. Bravo. Šuma, dobro znam, šta ćemo sad reći. Celiti se. Odsjetiti to što prije. U Rosiju, Pavle, u Rosiju. A naš puk sreću u Austriji do sad nije našao. Nema na ovom životom carevini. Austrija, carevina je pakao. Nema pakao, pravoslavni Pavle. Pakao su papežnici izmislili da s njime plaše neuki narod. Plaše me, zlatkom pravoslavlju. Smrt je kao materina ruka. Uspava jednako i ubicu i bludnika. Grešnika.
Smerć odnosi sve. Kao što more, Adriatsko odnosi pesak. E vidiš, Pavle, mi smo taj pesak. Rosija je more. Samo ako odemo, naša ćemo sveta mesta napustiti. Naše će crkve, razvali me postati. Naše crkve su samo zidine. Zidine, Pavle. Prava crkva i ljudi. Voliš li ti ljudi, kapitan? Ne sve. Ne sve. Teško je živjeti s ljudima. Kurjaci su to. Čujem da li ste vi svojevoljno potpisali spisak generala Šerića za seobu Rosiju ili vas je on na to prisiljava? Svojevoljno potpisao. Da. On je ranije imao pravo da prevede oficire koji su imali apšin. Sada je s tim gotovo. Vama je pre 3 godine rečeno da će van milicijski srpski pukovi biti kasirovani. Imali ste dovoljno vremena da prodate svoj grunt i nadam se da ste spremni za raspored u regularnu česarsku vojsku. Kod meter cini, molim izvestite o prekladu. Major Đurađe Saković ima se premestiti u Sirmijski husarski puk. Odmah. Major Trifun Isaković u Brodski pehot. Izvršno. Perve klase lajtnant Petar Isaković u Slavonski husar. Perve klase kapetan Pavel Isaković Lutković u Gradišćanski pehotni puk. Izvršno. Kapetan Kričić u Varadinsku komandu da se javi svome tastu, majoru Raškoviću, hitno. Gospodo oficiri, molim vas, obuzdajte se u govoru svome, vi ste pod vojnom istragom, nije ovo oficirski bilt! Vašu će sudbinu rešavati vojni sud! Molim vas, ja ne dozvoljavam da se sa nama ovako postupa! Kapetan prve klase Pavel Isaković, smesta da se stavi u okove. Da se sve pripremi za njegovo sprovođenje u tvrđavu vojni Osek na izvršenje. Na izvršenje, vaše blagorodstvo. Na izvršenje. Raseljeni na vermetske i spahijske zemlje, da obraćujete zemlju u Napolicu sa svojima gospodarima, a da desetak uredno plaćate crkvu. Vaša crkva u buduće bit će katolička. Dvorskim ukazom, sela se moraju ušoriti polenijama po planu grofa Merca. Zakoni važe kameralni od danas. Sve je izvršno samim čitanjem. Punkt. Jel to mi treba da budemo paori, gospodine Barove? Da, da. Paori, paori, takvo je naređenje dvora, kao što kaže gospodin Garsovi. Pa nek mi kaže gospodin Gačula, jer se može s puškom morati. Lenija, na moju komandu svi mirno. Da slavonsko podravski puk gaj bude po kugari, pa gdje to može biti? Kaže mirno. O, ne, da budemo paori dolazi. Raseljavate, podeljeni smo u grupe o nedeljama. Javite se na prezir. Vujč! Vujč, ali... Baron Engelskofen, ovo je rebelija! Mi smo vojnici, sadite lukac vi sami, zavrni te rukavice, pa kopaj škopac, šta si se usičio? Gospodine Isakoviću, komandujte paljku s mjesta! Mi smo šančere... Profozi! Ne njive! Ime? Zeković Pea! Profozi, okove za ovog rebela odmah! Hoćeš perik mahera ocati šokačkog? Naredite da se puca u meso! U meso odmah! Mirno! Marije Isakoviću, rapom. Puk Slavonsko-Podunavske milicije spreman na izvršenje, herr general Feldmaršal Leitnant. 30 pobunjenika sa vašeg spiska u okove. Ceo puk u kazamat, noćas pod ključ. Svi oficiri kod Profoza. Na izvršenje. Na izvršenje, herr baron. Podelite vojsci dupli profond, a za svaki švardon pobure vina. Dreimal vivat til herr baron Engelshofen. Vivat! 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 Vi ste za jedan dan uspeli da uništite cijel Temišvarski.
kaznili ste ga za 100 godina. To raportirajte dvori. Čestitam! To je zato što taj narod ne razume ništa sem batina i veša. Koliko sutra tražit ću 10 kova ljepuka i smrtne kazne. Ova je pobuna opasna i to se mora iskoreniti. Razumite li? Iskoreniti! Ti sa se muti, vojska se ljuti, sad! Gospože tuže, potiske ruže, sad! Ti sa se muti, vojska se ljuti... Takav vam je to narod, ne može njih ništa s neveseliti. Neuračunljiv je to narod, eto kakav je baron, neuračunljiv, plak ispod kape. Valjda je neće odati, da bar dete. Taj žena mu je dete, nema joj više od 16.
Zad smo zato krvavili Bavarsku i Franciju da nas sad pomočvari ko čapje mlate. Da Pavle ne kažu okovanje, sad u ranama od okova. Ubiće ga sigurno Osijek. Pored mene živog okovanog ga neće voditi. Zad smo mi ranije da nas vode okovane u Osječko arište, a puni smo rana ispod njih zastava. Da ubiće ga tamo, ja vama to govorim. Osijek ga neće gledati dok smo mi ovo. Trojica smo pod i 30. Ako ste mislili pucati što ste žene dovodili? Đurđe, kamo ti glava? Znaš dobro, ako danas digneš ruku na profozani Pavlu, nema života. Treba njega pitati, ako on veli da... Neće nam dati da se dogovori. Da dozvolite da se oprostimo s njim, da bratučeti smo. Mnogo ti oni mare, ko je kome bratučeti, Trifune. Nije Peja morao govoriti to o toj Rusiji svima. Jeste pametniji, ali mogao je čutati. A zna se da mi, Isakovići, nigde nismo imali sreće. Eto šta smo sad dočekali. Sve će nas raseliti. Ima da biramo ili da postanemo papisti ili moskani. Bolje da nismo iz Srbije ne dolazili. A Pavle navalio. Pa šta vam je Pavle kriv? Što sičete na njega? Kriv nam je Garsuj. Ne može nas ono kivati jer smo Rosije ženi. Ne radi to Pavle po svojoj gladi. Svi smo se potpisali. Potpisali pa šta? Ali nismo svima o tome naglas morali govoriti. Ajme što kukate? Pa još ga ni videli nismo. Nije Pavle dite da ga mi učimo šta da priča. On je od Engelshofe napšit dobio i to mu niko ne može oteti. Kakav Garsuj? Ama jeli, Žonci, dok li ćeš ti nama tu šokotati i pamet soliti? Ja se ti nisi malo u onog našeg Udova začorila, a? Lako je njemu kad je on Udovi sam, samci, a može ide kud god hoće. A šta ću ja s detetom na sisi? Šta će Trifu sa šestom? Pa šta si Đurđe okupio da kukaš? Pa nije dete na tvojoj sisi. Kako smo potpisali da selimo, pa selit ćemo. Oduše tulikita šta nećemo i mi. I tamo deca žive. Nisu se svi odrasli rodili. Što ti to veliš, Varvar? Odkad je to sramota devera ko brata voliti? Samo nek ostane da prediki da batine ne dobijem. Da kad ste pravi Turci, tu! Brata vam okovali, vode ga u tvrđavu, Bog zna oće li se živiše vraćati. A vi okupili je. Eno ga bitno. Hoćemo da se sa našim bratom, ako je to moguće, nas samo oprostimo. Molimo. Da bratu učeni smo. S vašim dopuštenjem. Propoz na dome pištolje da rante. Izvolite. Aj, šta ti to radi? Amaterat ću Gasulu do njegovog česarskog veličanstva. Mislio sam da ću utim da trpim, ali ovako se više ne može. Evo ti moja postoje. Evo ti naše nagrade za rane. Dobro kaže Trifun. Mi ćemo za nagradu dobiti da vučemo lađi. Kad sam ja to rekao? A samo nisam spavao i gladao sam, to je sve. Proći će brzo, ne bojte se. Ma skinut će ti Garsuj te okove, makar je posle peškire prodavao. I ukad ćemo po manastirima prosio. Da ništa ovom carstvu pravda nije. Ovaj lokot da kupiš dugonja. Kad u Osijek dođeš, plati koliko traži. Hoću da ga nosim i cirvijske husare. Neka svi vide šta će nam biti nagrada na kraju. Vole li te ruke, Pavle? Vole li da prestajemo malo rakije? Mi imamo svi prekinite! Prekinite, žene! Prekinite da plačete! Pa ne valje ovakve prilike da se plače! Što ste, žene, vodili? Što ste? Slušajte me dobro, debeli, dođi ovo. Ja sam već u napred talijere u Beč poslao rosijskom poslaniku bez tužavu. Sad mi recite još jedan put. Hoćete li vi da se selite? Kućeš ti i mi ćemo. I mi ćemo. Mani žena, Pavle. A ja da ti kažem, ako te nemaš ti navuče u Rosiju, mani se toga. Što u mene, do moje Varvare, kada ti je ostalo od oca. Pusti da ti sude u Osijeku, sad će ga neći sudnika. Ja ću moliti mog tastarsti tetkom da ga tera sve do Boga. Čuće se i naš. Petre, dete, mlaci, buci, nije reč o talirima. Odošle Ševići, Vujići, Preradovići, Prodanovići, Jankovići, Čorebe, odete Kelije. Otići će i Tišćević. Sa Vasilijem kreće čitava Crna Gora. Mitrovica je puna izbjeglica iz Srema. Pa sad mi, Isakovići, da ostanemo! Zadrženju po očima Vuka, pokasi. Pa onda ću ja s tobom, gde god čujem za tebe. Upisao sam se kod Ševića i niko me neće vratiti od toga. Mi ćemo čekati tvoj poruk i eto nas do Beča. Bojim se, ubit ćete nevišci bižanju. Ma prekinite, žene!
ići ćemo pare s tobom u tu Rusiju. Kad ti ja tako kažem. Piši nas. Ako dođeš do tog tvog bezduševa, nećeš ići sam. Svi će vas ići. Gotovo! Idemo! Deca i ja u Rumu, a tebi je Dorosija, pa se njima dovoljim. Ma odvolj ti ko Jusufu kapa, volj ti piti, volj kapu kupiti. Vidi šta briga za odseljenjem o tebe učini. Pa kako si ti kršan, drzak i plahovit konjenik bio. Oči su ti sijale kao mesečina kroz koju prolazi crn oblak. Kona njima sam se tresla kad si mi prilazio, a sad sediš tu sa zasluženom čvora. Pan, samo što iz tebe ne pevaju sove. Nemoj decu prekidati pri govoru, pa da su durljiva i preplašena. Nemoj ih navek prekorevati što češu glave, pa da se stide.
Nemoj rano terati u krevet pa da plaču u mragu. Nemoj da si uvek srdita i preka pa da si čutljiva. Žao mi je, dece, ona kao da imaju mater tuđu. Oca zato svoga imaju, od njih tu je Rosija preka. Moja će deca samo! Nećemo se više videti, Trifune. Deca su moja i tvoja. Dobro, neka i sad nek idu s tobom. A kad dođe vreme, doći će kod oca u Rosiju. Eto, mi sad idemo reći. Eto, idemo. Miriše, bagrem. Do godine, kad bagrem zamiriše, ko zna gde ću biti. Kako molim? Pa to je izdaj! Ne mogu da objasnim kako se to dogodilo. On sad je rekli je mjesta. Ali se kunem da ni na koji način nisam saočest. Izdaj! Na svoju krivicu ne mogu da primim. Ja sam u ovom ishodu samo posredovan. Saočestnik ovoga mjesta nisam tako ni mogu pomogao. Vama je rečeno da je taj slavonski oficir stupio u službu jednog stranog suverena, je li tako? Tako je, vaše blagorodstvo, prisustvovao sam istragi. Pa sad je taj čovjek da prenese, na putu da prenese sve tajne jednoj stranoj zemlji, to vašom zaslugom. Predumišljen saučesništvo odbija. Sve druge vojene krivice, primi. Vojna felonija se, molim lepo, kažnjava smrću. Pa mladi kornet jeste da bome kriv za negližanstvo službi, ali felonije tu nije bilo. Kornet Tercije, kirasir puka koji je inhaber grofa Serbelonije po mišljenju komande optužbe u Temišvaru kriv za feloniju bekstva oficira pod istim. Stoga, kornet se ima osuditi na smrt. Do utvrđivanja kazne ima ležati zatvor sa prinadležnostima redova. Degradacija je izvršna. Čin, oružje i imovina se oduzimaju odmah. Ali molim za obnovu istrage! Pa molim za suočenje sa svjedocima! Izvršno. Da kažeš koga vijaju? Mladim pokojnom Sekovića. Pa što je nisi sakrio u zvonik? Sakrio sam ja sad, moćve i na mene. Slušaj, Sekula, trči i zvoni sve snage. Ako te pitaju šta zvoniš, reci sutra je Sveta Kulina, pa mora zvoniti. To će malo skrenuti pažnju sa potelj. Ajde, ajde. Koja Sveta? Sveta Kulina! Ne boj se. Hladna. Jes. Terad. Bila sam se kod Sekule u zvonik sakrila, ali on kaže, nek mi je rekao, sad i na njega mora. Pa ne smijem mahalu, kaže, slabo ga razumijem kad govori. Ovde možeš ostati, ovde neće pretresati. Mogu ja u izmu sa slugama, ako dozvam? Ovde ostani. Toliko. Otac moj Radoje
Došao je iz Srbije u velikoj se obi sa Arsenijem Čarnojevićem. Vaša svetost. Moja snaha napustila je moga brata Vuka Isakovića, husarskog majora, sada na vojni u Francuskoj. Njihovi životi su se razišli. Molim vas da pomognete rabu Božije Maranđelu i rabi Božijoj Dafini. Molim vas da nas sastavite pred oltarom. Bogato ću da okajem svoje grehe, zlatom i srebrom ću da darujem mitropoliju Selsku. Zapitam, šta je vas srce tako ponelo u Rosiju?
Vidite u šta ste se stvorili. Ostanite ovde u Vijeni, ovde ćemo vas oženiti. Devojke su po bulke, pa bira, trgovat ćemo zajedno. A kako mi gledate ljudi kao svoju... Pa nije ni ona najbolja. U ostalom, pa je vere carica, te vere treba da budeš i ti. Pa onda, neka ti se i braća dosele ovde. Neka se dosele. Šta jednako Bugariš o tom caru vladi i o poslu? Pa to neka se u pesmi peva. Život je nešto sasvim drugo. Evo neka ti to i moja Evdolatija kaže. Pa što će ti, Rosija? Pa i ovde možeš husar biti, ako trgovinu neće da teraš. Jedanad je moj pomoćni kuk Isaković. Baš to svima rekao. Sad pijemo za pobedu nad Francezima. A sad pijemo za caricu. Pijemo. Pa još jednom za caricu. Pa i treći put za caricu. Za caricu. E, a sad dosta pića, treba da obavimo i neke dogovore. Mi Srbi smatramo ko prvi u piću prestane. Daj zlu nameru imam. A mi smatramo, da je piće prirodni saveznik neprijatelja. I zato pijemo za protiv piće. Tako je, tako je. A sad pijemo za cara Lazara. Čije to car? Kako bre čije? Moj car, srpski car, njega su nam Turci na Kosovu posvetili. Ma tvoje carstvo je ovde, ti imaš caricu, ne cara. Caricu! I zato sad pijemo za našu veru. Jest, pijemo za našu veru, pravoslavnu. Ti treba da budeš tako. I ti, i tvoja braća, i tvoja vojska, treba da budete one vere koje je vera vaša carica. Carica koja je u sebi sjedinila dva imena. Marija i Terezija, Marija Čedna, Marija Prvorođena, Marija Jutarnja, Zvezda i Tereza. Je li u tvojoj šizmatičkoj veri vi poštujete Svetu Tereziju? Terezija, sjaj koji obasjava celu zemaljsku kuglu, sjaj koji treba da obasjava i tvoj narod, sjaj. Katolicizam. Dobro, de, ajde, pijemo za caricu, pijemo. Marija i Terezija. Marija, M! Prvo slovo njenog imena znači hiljadu. Zato i jeste italijanska. M! Zato što je mat. A! Jer je anđelska. R! Jer je rodnica. I! Jer je izabrana. Q! Jer je jedina. A! Jer je opet anđelska! E sad pijemo za slovo Boga, slatkog pravoslavlja. Ono požive duga ljeta u materi mojoj, poživeće i u meni, poživeće i u mom potomstvu. Ja put svoj u Rosiju pojdo. E sad pijemo za taj put moj. Pijemo za Rosiju, pijemo za svako slovo roskoga imena. R kao roždestvo, U kao uskršnjaca, kao slavjanska, I kao Isusova, jedinje njedodušna, A! Anđelska! Anđelska! Zato što je mat! R roždestvo! A! Opet anđelska! U uskršnja! I izabrana! Sve slavjanska, pompala slava! Ma prah je sve. Sve je prah. Prah i smrt. Prazna reč. Stalno prazna reč. Kad se umire, umire se kao pas ili kao konj. Nikad oni meni neće dati taj pukovnički čin. Sujeta sujetstva! Nema tu se!
Duše nema! Nema duše! Kao što ni Boga nema! Cini! Stari živi muzove. Prah. Smerti. Prazne reči. Se zagledaš tamo daljine koje se plave, ona tamo brda, i kad se pred tim sačuti. Da li to znači da mi idemo u klipu neposnatu prazninu? Tamo Azbojdu. Tamo Azbojdu! Treba živjeti čerezvičajno, kao oficir carstva. Treba živjeti lepo, a ne potucati se i skrivati ko se. Ne umem vam ja trgovati. Ja umem reći, ja sam vojnik. Pa sad, drage goste ovog Herrenhausa, pozivam u baštu na čašu punča. Samo i zabavljajte se, nemojte da vas čekaju. Pa vi ste jednako nešto službe. Moje su brige druge, a oni koji ih ne znadu... Pa šta vas tako pati? Sigurno vam je ljubav udata, to vam je zabranjeno do nje. Moja žena rano umrla i dete nam je s njom umrla. To je jedino na koju mislim. Više se ženiti neću, sad sam sam. Volim samo svoju mrtvu ženu. Volete mrtvu ženu? Najluđe što sam ikad čuo. Ona mi ponekad dođe, pa ona javi i priča se. Vi, kapetane, morate felčeru otići. Idite vi samo u baštu i igrajte. Nemojte obraćati pažnje na patnje drugih. Vi ste tako lepi i mladi. Lepi i mladi? Znam ja vas, oficire, vi svako isto kažete. Ne, vi se igrate kao ne. Hajdete i vi samo da držimo ko će pred obrega pa da si vi poigrate sami. Ali u meni nema te radosti. Hoćete opet o nacionu? Pa šta toliko kukate za njim? Što se taj vaš nacion u Beču ne predstavlja? Nigde se lepše ne živi nego u Beču. Dokle lepo živite dok ste dete, pa ništa ne znate. Nisam ja dete. Mene će da ugadu. Otac hoće da me da za jednog stanice. Brate naše zaštitnice, gospođe Montemore. Ali ja ću mu poveći za tebe. Ne treba se tako šaliti, baš bi otac mogao. Možete me sad pomoći. Idite sad u baštu. Pa vidit ću s vama kud god vi hoćete. Molim vas, moje su brige druge. Ja se sad ženiti neću. Vi ćete sebe već naći prije liku. Vidim ja da vas je moja mati sebi prigrabila već, ona svakoga zgrabi. A kako tako govorite o svojoj gospođi majci? Ona svakoga zgrabi, ali vama joj ne dam. Vi nećete biti njeni. Molim vas, idite u baštu i pijte punča. Vama je vrućina. Rekla. Oprostite, gospodine, ali znaju šta im matere čine. Vidim, Boga mi, moja mati kapetana preže, preže, preže! Navikla sam ja na glupe šale od muže Jovana Božića. Već smo 16 godina odrasli. Znam da vi samo na svoju umrlu ženu mislite. Ženi je sa vama lepo i a moj Jovan je već odavno ostario. Brblja i lupeta razne priče kao vetrenjača. To vam je, znate, kao hvatanje zvikavca. Nemojte tako, gospođo. Pa ja, stasitijeg i rečitijeg srpskog gospodina od vaše gospodina muža, nisam upoznao. Za čovekom koga bih volela, ne bi mi bilo teško da pođem ni da bi čizme čistio. Molim. Svom mužu,
orah iz ruke uzela. Kada je ovaj generalu i starcu Montenuovu kao trolju podvodio, a ovaj smrti kao leš. To sam morala da vam kažem. Čoveku koji tako voli svoju ženu, kao što to vi činite, možete sve da kažete. Takva sam ja. Kako vi, svog pogleda, časno i pravedno sudite? Neću nikada zaboraviti ove susrete. Kažem ja vama, kapetane, okanite se žena. Žena, dok švalera i nacijom trone. Životinje, tu ćemo se odmah složiti, imaju dušu. Konji osobito. Da. A to žena, to se nikad ne zna. Nego, kapitane, ajmo mi na jednu partiju paraona. Ko je za paraon, neka dođe. Nemoj, slatki otac, molim te. Šta ćemo ovo svetkinje raditi ako mi sjedete za paraon? Ajmo poljskog zagrljaja pa da svi možemo igrati. Eto, takav je moj život. Ja njoj ne mogu ništa da odbijem. Pa dobro, ajmo na poljskog. Zagrljaja, gdje je ta lopta? Evo, hajde pa mi rasporedite se. Stavite, gospodine kapetane, morate i vi igrati. Ali ja? Nemojte da begate, ovo je vesela igra, da vam brige rastera. Čekaj, tu si pošao. Ovu igru moraš neizostavno igrati, pa da vidiš kako mi ovde provodimo vreme u veselju i u zabavu. I otkloni te sumorne misli. Ovu igru sa loptom. U Gracu igraju i deca i dame. Dama čvrsto drži loptu na grudima, a bradom je priteže. Kavalir joj mora loptu uzeti bez pomoći ruku, a da pritom lopta ne ispadne. Pošto sam ja jednoj dami muž, a drugoj otac, to pravo zagrljaja prepuštam vama. Ja dođu u moju sobu, molim te. Bravo, kapetane! Ste vi igrač, gospodine Isaković. Sad naučite me. A mati je tako jako lopu stegla da smo svi mislili da će ju grlo vrasti. A sad? Ženskinje na spavanje. Ne igrat ćemo se mi igara. Laku noć, moje dame. Kapetane, da popijemo mi po jedno piće. Što toliko žuriš u tu Rosiju? Nemaš tamo ženu pa da se ček. Ček, pa si zaokupio. Rosija, pa Rosija, pa Rosija. Meni su, brate, sva carstva ista. Zemlja ko zemlja. Jedna, ko i druga, a i taj vaš nacijom vojni koji toliko veliča, ne zaslužuje toliko suza poštena čoveka. I pravo da ti kažem, ja sam sve dobro video od tuđi, a ne od svojih. Bolje rečeno, sve zlo koje je do mene dolazilo, dolazilo je ocu narodnika. Kapetan, pogledaj kakva je ova mala unoga. E vidiš, ja bi to radije nego da me za mitropolita cele Rusije dadu. On je srećna životinja. Živi 30 godina i može da poslednjeg minuta. A čovjek kad pređe 60, osjeća se kao nevino osuđen, kome se smrtna kazna samo odlaže. Blago mi se tebi, kapetane, kad moći ja smrti male uci u krevet i dići joj noge nebu pod obrat. E vidiš, ja bi to hteo nego ići u Rosiju. Ja ne znam, zašto vi majore stalno o starosti govorite, pa vi izgledate kao oficir u najboljim godinama. A zna se dobro da ljudi iz naših krajeva... Jebeš te priče o ljudima. Ljudi iz svih krajeva čim pređu 60-u mogu sa njim gaće oko pasa, ne znam. Znate, ako bi se vi vojne službe i vratili, što bi Rosija svakako prihvatila, vama bi se želja za životom sigurno vratila. Kakav sam ja kurva bio kad sam bio kamerista.
Pa nije mi se mogla izmaći pa da je zmija na njoj spavao. Evo, onda su bila i junačka vremena, rat, nacion, obrezovu krvi. A sad kad su vremena Golišava, Francuska, vremena Haneca i Minueta, Parfema, Lepeza ili Zeza, sad najviše mogu da opipam i da mi bale cure dok gledam kako na vas okom žagre. Vi se, majore, volite šaliti, ali već je poprilično podmanila noći. Kasetan, jesi ti vidio kakva je ona mala u nogama? Vrat u konja. Vrat u konja i kolena u žene, to prvo gledaj. Obla i sa rukicama sa strane, tako da ti prsti upadnu kod dve velike šljive. Jer, odakle ti počinio? Ja, dok sam mogao, ja sam uvijek počinio od kolena, pa vam dan. Kako me, ne držiš ti deset zapovestnika što ti stalno pri ruci, daj da i uzmemo je. Mlada žena, pa nije dobro da vas čekate, znate. Da sam ja na tvom mjestu, ja bi samo jeo. Nema te ruši koja bi me smijenila sa toga. Igrar, dobro. Ako to zna, taj je kurvar, dobar. E, ne se tu sad prenemagati kad se to lepo vidi. A i bio sam dobro. Bio sam dobro. Mogao sam trojicu oboriti, a ja tek malo zagrao. I tele su me. Boga mi tele su me. Nisam se mnogo mučio. Samo onda nisam čuo, znači, ovdje sam ovako stavio. Dobre, dobra polena, dobre sanke. Sad volim mlađe da pipne, da ciče. Molim vas, dopustite mi da pođem na počinanje. Ja moram sutra rano ustati, imam neodložni kod. Dakle, da nakon noćas ne odeš kod one male, trebalo bi narediti da te uopće! Srbi, stalno tako namršte. Pa evo i sad, kada vivatu slavu imperatorice uzvikujete, vi kao da posmrtno slavo drži. Razlog moje nesreće nije imperatorica, već cijelo moje bolesno i nesrećno srpsko bitije. Da trgujem nisam se rodio, da
delilo bi nisam. A čim pukovnički nikad mi neće dati. Bolje da nismo ni pošteni, tamo gde smo bili. Nismo pali mi njima ni za šta. Papežnici su nas zalučivali između Rajna i Dunava. Samo, Beren Klau je naredio da se vaš portret o prošlju carevine izradi kao pomena vojnu. Samo svetinje treba da se produžuju, samo svetinje. A moj lik treba da nestane. Kao što treba da nestane i lik. Moje supruge. Jutro sam je stigla vest. Gospođa Dafina je pala za Reglije u Dunavu. Teško je bolest, krvari svaki dan. Nešto je truli iznutra. Lekari kažu, nemaju spas. Bog je dobar. Ozdravit će. Žena me je prevario pa. Ostavila me preljubnica. Prevate mi je rođeni brat, Ranđer. Neće znati šta je imao, kao kad pred svinju baciš bi se. Šta hoće ti, soldati, da se sele u Rosiju ili da se vraćaju u praznu Srbiju? Sanjao sam te svake noći. Tvoje lice, tvoje kosu, tvoje oči, tvoje kožu, tvoja bedra, sanjao i ljubio. Volim te. Dafina, osjećanje čistio i Što se vi toliko
žurite da se s nama rastane... U konja je, znate, najvažnija kopita. Ako se kopita lako kruni, ni ostalo na njemu ništa ne vredi. Molim, oprostite, ne morate vi zbog mene tako vikati, nisam ja nagluva. To su samo razglasili da se ne sviđa paža sa Barbare na mene. Nemojte, molim vas, tako glasno, razbudit ćete celu kuću. Oko, prostite, prostite. Molim. Pa vratite mi što ste uzeli. A? Ili zadržite za navek, ali da znam. Dobro, konja je isto tako lako prepoznati. Oči samo treba gledati ako su nablizu, pa čelo onako okruglo i pogled bistar, to je konj kakvog nema. Galoper bez mane i straha. Oni su kao i ljudi. I bolji ljudi. Ja, znate, nikada nisam čuo da je konj nekoga zaklao. Vi ste, kapetane, moje srce uzeli, kao i srce moje kćeri. Pa sad, kako ćete i šta ćete s njim, vi vidite. Tekla je mala očeva razmoženica, vatrom se živom igrate, on bi bio u stanju da vas za to i kolima pregasi. A moje srce je naviklo na jad i čemer. I nije mu neophodno da i sad pati. Sad barem zna za koga. Šta je vama stalo za konje? Ja baš! Oprostite. Oprostite, nisam već u ljubeznom razgovoru, pa ja sam veku puku proveo, pa... Ne brinite za to. Vi ste prvi oficir koji sa mnom. A ne samo sa Vladorom razgovara. Meni je dobro, ma šta bi pričali. Da. Vi samo puk i muke vašeg naciona priznajete. A pre vas pati jedna žena, a vi se činite nevešta. Nije. Ste muža upoznali. Grubijan. Trči još za devojkama kao Zuzana, ništa im ne može, samo tako Zuzana oko njih, Bunči Babić. A ja celog veka sa njim, venim i kopnim, svaki mi je dan ko noć. Da vas sad nisam srela i zavolela, bolje bi mi bilo da sam mrtva. Ja ne znam da se to pristoji da kažem, ali... Mislim se meni dopali, čim se vas svidala. Još kako su Barbaru prosili za Petra. I vi ste meni. Molim? Oh, oprostite, oprostite, nešto sam se zaneo. Teka mi je priznala koliko vas ljubi. Da vi ste joj um pomračili. Kaže da vi samo svoju umrlu ženu volite. Da. To je ljubav ona prava, koja do smrti i posle nje pravi. A ja tu ljubav do sada još ni znala nisam. Sve mi je bio grob. Vi zasigurno volite Teku. Molim vas, šta to govorite? Ja sam čovek častan. Ona bi meni po godinama mogla kćer biti.
decom išao ispred austrijske vojske kroz hladne baruštine, pomirući u mutnu vodurinu, čupajući mrtvu braću i živoga brata, zaobilazeći virove i tešku opasnu maticu Tise. Zanimljivo? To nisam. Sad, jel svet slavi velikog generala, princa, boga rata, Eugena Savojskog, a niko niti zna, niti pominje onoga koji mu je tu pobedu pregazio, one strašne noći kroz pomahnitalu Tisu. Ipak vi ste... Da. Gospodine sekretaru, da nije bilo Jovana Petelije, Turska bi u Evropi bila još 200 godina. A vi bi u Beču oko glave sada čarno zamotavali. A niko za Jovana Peteliju ne znam. Zato mi idemo u Rosiju. A mi hoćemo da vojujemo tamo gdje će nam se imena barem znati. Zato vas... u Rosiju idemo da jednom znamo ko smo. Ako vas u Rusiju pehotu komanduju? Ima u Rusiji i knot i memljiv zatvor i usekovanje jezika. Znamo i progonstvo večito u Sibir. Pokoj. U našim je popaljenim selima šina bila takva. Nije Boga učuti kako pruzi mozga nešto. Mi smo za smrt spremni. Kapetane, jesu li i ostali srpski oficiri tako kao vi? Ako mi dozvolite tu reč, ludi. Teško onom ko u našu ludost ne veruje, ali onom ko je samo za ludost drži. Mnogo ima neprilika s njihovim oficirima tamo, dok su ovde Austrija je najgora, a kad tamo dođu onda su nezadovoljni. Traže više činove, jedni druge tužakaju. Imaju jedan jako izražen zajednički porok. Zavist. Zavidili ste. Naši bi neopojani mrtvim glavama popločati mogli kaldrmu od Vijene do Stambola. Mi sad krv svoju selimo u Rosiju. Mi smo tužni i koriki. A to se vama čini zavist. To je naš čemer. Pašport ću zacelo za oko nedelju dana dobiti. Sve mi je već obećano. Vratit ću se tamo da konje i imanje rasprodamo. Svi koje smo pisali, bit će sa nama pušteni. O tome će biti zvanično izveštene generalkomande u Varadinu, Oseku i Temišvaru. Na put se opremajte! To više nijedan garsuli ne može osujetiti. Iz Vijene će uskoro tamo poći. Kupio sam za nju dva lota srebrnih, lepih holandskih čipaka, za Varvaru isto tako u boje ljubičice. Za Kumriju dva ripa osobito lepe, brdoplave tarpe. Za Petra, Đuđe i Trifuna sam nabavio lepog zlatnog gajta na nekoliko rifova, lepši videli niste. Svojim vas pismom ljubezno pohodim i pozdravljam, a što vam Isaković u okutuče? On je za Kumriju kupio dar. Ne znam za zlo. Trifune, kako ćeš mu reći, ćeš pored žive svoje žene s tuđom na put krenuti? A Trifun je samo sirotu pod krov primio. Nije Ticu odbacio. Dobrog srca bio Pavle. Ti da se ne javljaš. Otkud ti znaš šta su deca kad i svoje nemaš? Petre! Naš Trifun je kao Turčin. Ima dve žene, jednu u Rumi, a jednu kod kući. Obe žive i zdrave. A nije se trebao Trifun da ti je žena živa. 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 Al živa u Rumi kod oca, ne kod mene. Od mene je otišla, decu odvela. Terao je nisam, branio je nisam. Koga otišla, ova došla. Zvao je nisam, branio je nisam. Pa ovdje dobro. Koga je sa mnom, onda će i na put. Samo šta će Pavle? Nije Pavle moj paroh! Šta će, da će, ja ću po svojoj glavi.
misli činiti ako mu se ovde na priliku rodi dete? Zato sam mi došao, da te vodim sa sobom. Ako si Božića namerno ostaviti kao što si govorila, ja ću mu sve reći i idem u Rosiju. Uvek si nagao i prek. Kažem ti da moraš da me pričekaš. Brak se ne raskida tako kako ti misliš, vojnički, kao sabljom, nego lagano, nežno, kao kad večer pada. Odjednom mrak i niko ne zna kad je došao. Lepo vidim, tebi se sa mnom ne vidim. Ja vaš bečki jezik ne razumem baš najbolje, ali to vidim. Ako treba, ja ću Božića ustreliti. Čuto ti treba! Moja vam je kuća uvek otvorena. Čekat ću vas. Užasno dugo će časovi trajati. Nemoj da dozvoliš... Ali ja sam hteo u Rosiju da te vodim. Pavle, mi se sigurno više nikada nećemo susretati. Na ovome svetu ne ostaje nadešta. Nikada više. Ja više ni dan kraj Jovana Božića neću ostati. Nisam ja rođena ničija svirala da budem. Pavle, samo jedno. Ličim li ja na tvoju umrlu ženu Katiju? Ličiš. Znači ti si one noći nju, a ne mene. Biće da je tako. Ti nikad A ja ću se već snaći. Za mene ne bi. Ja ću se ocu budim vratiti. Pa dobro, kapetane, sunce mi Bože, pa si li ti rešio načisto da gospođu Evdokiju rastuži? Pa zar ti da ne znaš da gospođe koje imaju matore muževe žale za svakim kusarom koji ode? Kapetane, pa zapalim. Ne. Kapojica muškaraca, razgovaraju lakše uz dim. A ti nije i sve ostalo. Skoro da je tako. I onda kapetan je na putu za Rosiju. Da. Evo toga nema ništa. Dok nas dvojica jedan račun ne poravnamo. Molim? Samo se moram zakleti da ćeš govoriti istinu. I samo istinu. Da. Ona Torokusa iz mog čuruga, Marta, žena Ćelavog, Zirinskog, priča da je moja tekla u traktir Engelbert. Od kapetana na noge dolazila. I ta kapetana to ima da kaže. Ništa. Tačno je da je gospođica tekla jednom kad je išla kod Zimskih i mene posetila, ali kao dete koje ide svom rođaku i ništa više. A rođak to dete nije malo po krevetu povaljao. Molim vas. A dete rođaka nije pipalo tamo gdje ne treba. Molim vas, kako može... Pa ostaj sa te vojne stvari. Je li mi dete kod tebe u krevetu bilo golišćavo ili nije? Da bome da nije! Ma ne bojim se ja tebe, ti si neki škopac koliko mi se čini. Ja se plašim u nemi, moje šašave čerke. To je ludo i naopako. To je uspaljenica jedna koja bi namamila... Rešite kad o svojoj čerci tako govorite. To je devojče čisto, milo i dobro. Kapetan, nema dece, osobito ženske, pa ne znam. Nema takve ljubavi kao što je očeva za čerku. Teo mi da je dam, a opet ne bi. A ona kaže, ja bi samo za kapetana i Sakovića. A Matil na to sitne kao da je nož probao. Ja ne znam šta je. Šta kapetan ovo na mene misli. Ženiti se nemam nameru. Oprostite, morao bih poći, moram braću u Tokaju sačekati. Zbog majore. Pa dobro, da li je moguće da ti pored moje tekle prođeš kao pored turskog roba? Da je ni pipno nisi, da nisi ni probao od ozdo od kolena. Iskreno da vam kažem, majore, nisam. Kapitan, ti si bolestan. Žive žene te traže, a ti gledaš ono što je u grobu. Ako još jednom pomenete ono što je u grobu. Dobro, da znaš, malo si me umirio, ali da znaš da mi je dete tamo kod tebe u krevetu stradao. Ti danas iz ove kuće živ ne bi izišao, nego u Čebetu. A jedan bunar u ovom kraju uskoro bi bio zazidan. Majore, moja
mojoj čizmi spava nož. Mama. Ali dovoljno da vam ne gledate. Ko sam ja? Čije si to haljine obukla? Gdje? To je svaka trojka. Ja ih nisam tražila. Trifud me natjerao. Znam ja da sam trolja. Mene i djeca umahali kamenjem. U grudbama zemlje bađa. Ajde kupi ove stvari i gubi se. Ajde, ajde, brzo, nemoj da zovem stražu. Ako treba, platit ću. Znaš li ti da Trifun ženu i šestoro dece ima? Ko će deci majka da bude? Ima dosta razloga da odem. Ali ima i da ostanem kako da. Ljuda sam. Trifun. Na prevaru me vaš brat uzeo. Moj Pireja sad u zemlji truni. Profozija u srce su ga ubili. Slušaj, reci ove pitanke Trifunu, neka ide u Rosijovski koće. Zaboravi se ovo. Ništa ti nisam rekao. Nisi ti kriva. Da vam se na polasku s poštovanjem poklonim. Vidite, žalostno je samo što srljate, tako srljate kao da garsulija slušate. To samo govori da vi ništa ne razumete. Za vas se neće ništa promeniti. Verno ste služili ovde, verno ćete služiti i tamo, ali ovde smo vas upoznali, ovde smo vas zavoleli. Ja tamo ćete morati sve iz početka. Zavoleli, velite, zavoleli. Nama se ovde koža s leđa skidala, a hvala za to nikada, nikad nije dato. Čudan ste vi narod, lako mi na počasti, volite medalje, odali ste tuđinu, ali stalno sedeći od neke prevare, a u stvari vi sami sebe više varate nego što vas drugi varaju. Tursko ne bar nisu lagali. Ako je ko reči pogazio, to je bio fukara poturica, a ovde nas lažu najviše. Tamo nas je varao baš i bozbuk, a ovde nas vara tvor. Reći ću vam nešto, pošto više niste naša kuca. Jeste, tačno je, na našem dvoru su sve sama dupeta. Ali, vi se, kapetane, varate. Ako mislite da će u Beču neko zažaliti za vama, od vas neće ništa ostati, ništa. A vi ćete se tamo pokajati. A da vas pitam, kako su one lepe žene, šta rade, kako su? Dobro su, dobro. Reci ti da i stari engleski oper nije zaboravio. Kako su? To je igračice, to nisu žene, to su plemeni pojedanci. Dozvolite da se da poklonim. Idite! Želim vam srećan put. I pozdravite vašeg počiva Vuka Isakovića. Recite mi da mi je ljudska glupost smrt omilila i da ga čekam negde u nekom drugom životu, nekom boljem vojničkom poredku. A vi ćete se tamo pokajati, to znam! I nećete se vratiti! Zato i jesu te vaše seobe žalosne, jer povratka nema! Neću zaboraviti ni njega, ni austrijsku vojsku.
i poruči da mu se major Trifun Isaković Volković na svemu zahvaljuje i da će mu jebati mater kata. E vi kao, koga vi se čekate? Krenite! Austrijske vlasti izdale zabranu da djeca i kumrije mogu nositi. I sad bi bilo kraj. Šta će ona? A ona se snašla. Živi kod oca u Rumi sa šestoro Trifunove djece i mladim šalerom. Trifun kad je to čuo, obećao da će onu malu džinđu uzeti kao svoju venčanu ženu i povesti ona mu u Rosiju. A mi se bojali šta će reći Pavle. Pavle, kad je došao iz Vijene, mala džinđa skočila u bege i udavila se. Ona na putu za sobe ne bi bilo. Zato je Trifun i poludeo. Kaže, nisam mu sreću ponudio. Nije u vodu odrao. Preti uće Pavle. Hoće sam da ide. A Pavle kad je došao iz Vijene, lepo bio rekao da i ona ide sam. Treba da ih pomiri. I onako, ono kapetansko đubre Ševići, stalo ga huška proti nas. Izmirit će se onda. Doći Trivana. Nego nam probleme pravi pismo šefa misije u kraju nego Kišnjevskog. To je neki Rus. Ma jok! Srbin iz Višnjice. Pa sedi Ruzovina Višnjevski, koji pre na Rusa liči. Poturica, koji je Turčin. Ali Pavle je doneo pismo sa preporukom ruskog poslanstva. Grofa Kajzerliga i nekog Volkova. Pa šta će kuće? Uvijek se nađe neka naša kurva na kvar. Nego da se polazi. Šta da bolo kvar? Ali... Čekajte! Čekajte! Evo, majore, još ovaj osoban završimo Mariju Tereziju, caricom, Jelenom Petrovnom da zamenimo. Tako je, sokole, caričin potre, znači okolo one. E, da nas sad vidi, nas poče. Čekajte! Odosmo u Rosiju. Šteta što ćete ostati major. Razumem. Vi uredno primate platu, majore Isakoviću, je li tako? Tako je. Moji ljudi su mi poslali izveštaj da ste posle borbe kod Solerna oslobodili jednog francuskog oficira i grupu francuskih vojnika. Francuski oficir se zvao Arnaud de Sabran. Plemić. Ja vam blizak dvoru. Vi, majore, niste Plemić, očigledno. Taj francuski pukovnik mi je spasao život. Na početku bitke kod Salerna, oborili su me sa konja. Da nije bilo njega, ja ne bih bio živ, a mi bitku svakako ne bismo dobili. Zašto je on to učinio? Rekao mi je da u francuskoj vojsci nikada, ama baš nikada, ne ubijaju čoveka koji ne može da se brani. A zašto ste onda pustili vojnike? Taj pukovnik je ponudio svoj život, umjesto njihovi. Rekao mi je da su to ubogi siromasi. Uvek sam govorio da Srbin ne treba da komanduje srpskim pukom. Ražalovani ste, majore. Sudit će vam austrijski sud. Straža će vas provesti do tvrđave Slozebe. Cijelog života krv smo svoju prolivali za vas. Šta hoćete još? Dušu da nam uzmete! Nesreća moja, veća je od svakog straha, protuvo jedna smrdljiva! Ti ćeš meni tizme da lizes! Ja sam tvoj bog! Majore Isakoviću, ne vredi da prljate ruke. Vi ste vojnik. Bili smo vam dobri, samo dok smo ginuli, za vas sunce li vam nebem krvavo! Straža! Straža!
one u san. Kao da ga kolađu po moru ljuljeju. E, stigala mu generala Kosturina naredba. Da? Da izađemo, da se pozdravimo sa vizitama ovdašnjim rosijskim oficirima domaćih kliječkih kuka. Kaže, moramo da im se sa gospodjama predstavimo. Ići ćemo, Petre. I naredba je da izađemo na firework koji će se držati u Orčiprazive glave Svetog Jovana. Ići ćemo. I kaže, moramo da se upišemo u hor. I da pevam. Nećemo ići. Nismo mi babe pa da pevam. Što ne kažu za poruku prote Bulića. Pa da. Pavle, došlo nam prote Bulića poruka da mu dojavimo koja je Verana. Mora ispitati. A da Varvara kao papežnica ima veru promeniti. Ili se natak seliti. Sad, Petar Buškoj, Buškoj, kreposti, kavaljeru, visoko rodi. Đurđe! Sad, Petar Buškoj, Buškoj, kreposti... Đurđe, debeli! A? Da ste ugovorili protiv Buliću za Varvaru? Pa, rekao sam da produži malo Matiju, jer ću mu svako rebro po naosob polomiti. I onda to sve zajedno umotati da bi imao čime ovu sreću. A ja sam rekao da ću pištoljem na svaku kojom za to što najed bi me primaka. Tako. Vidiš, Pavle, tužili me. Ja vas samo u neprilike borim. Nemoj ti nama šokice plakati. Tebe od nas može samo smrta odvojiti. A ni njoj ne preporučujem da nam se primiče. Hajde, hajde se ti nama lepo nasmeši. Hajde reci ono tvoje, kako ono, ono, sirće ti. Sirće ti jebem. To! Hajde, hajde, dugo njoj. Sutra će nam doći kapetan Antonović. On će nas u rasporedu izvesiti pa da potpišemo. On je naše očima Luka, da? Kažu da je on ovde srpska majka. Majo, ja sam ovo sve najgustu. Naučim, evo da čuviću. Visoko rodi, visoko prevaskoditelji, general Lajtante, Stanem Peterburškoj kre... Mani, to sad slušaj. Slušaj kako zvoni. Ti, sedi. Da ne probudi dečicu. Pa ja mislim da mi odmah kažemo gdje je sve naš počin Vuk ratovao. Mi smo potomci junaka. Pa ovle, on je bio deputat kad su birali mitropolita. Nek se zna. Ama ja sam u ratovima, ščinovima brzo napredovao, a zna se i zašto. Šta ima ja tu da moljaka? Ja ću reći da je austrijska vojska dobro naoružana, ali rđavo komandovana. Da su Francuzi ludo hrabri, a da prajsi idu u bitku do poslednjeg, nikad ne okreću reći. Aj, pa gdje ćeš im to govoriti, reći će odmah da si bio. A ne, Kosturin je veliki vojnik. On treba da zna istinu o neprijatelju. Pa danas sutra ćemo ratovati, a Rosija je nepobediva! Nepobediva! Jesi ti to u tvojim zvezdama pročitao kad si Karpate gazio? E, poslušajte koje jutro kako dugo ubatilo na naša debela sluština. Triput dune, makra se rasplamsa, hoće kuću da zapali. E, taj će vetar odneti neprijatelje. Ja se bojim da do sutra ne zaboravim ono oslovljavanje. Pa nek ti Jana usluša po cipu. Samo nemoć drži među ovim vodurinama i baruštinama.
i vratit ću se ja, da i tebe povedem. Sva ta moja ratova, sve je to bilo samo jedno besmisleno, suludo tumaranje po svetu. Nas su prebrojavali kao što se prebrojavaju konji, sablje ili fišeci. I klali nas, beskrajno nas klali. Nemačka carevina sama mi je zbijala šale. Smejao mi se Kabul, Tarinski, ugao mi se Berehov, podrugivao gladanji. Ja sam sine bio njihove borska luka. Ali imat ćemo mi sad naše pukove, a ti, ti ćeš komandovanje naše pukove. Evo ja ti ćeš. Ništa ja više neću. Ništa. Smejali su se. Bekeljili su se. Našim koraku, trčanju, poredku, zaokretu. Smejali su se smrti. Smejali su se pogibi mog slavonsko-podunavskog puka. Nigde ja više neću stići. Lutam! Još vitak. Sa osmehom mutnim. Onda stavim ruke pred oblake bele. Ali sada već slutim. Da umirem. Umirem sam. Sa svojim duhom. Potamnelim. Teškim. Teškim i neveselim. Šta mu je? Pristila ga da boli. Doktori kažu, melankolija. Nija,
Samo ne prenadljujte. Ima vremena da razmislite. Pa ja sam kapetan već 20 godina. Razmislite. Uviđenja. Visoko rod, visoko prevashoditeljni gospodine, general Lajtnante. Sankt Peterburgskoj kreposti kavaljeru Ivane Ivanoviću Kostjuvine. Majko li ti jebe vlažnemu i tebi i onom tvojom postranom generalu, majoru kapetanu Šeliću, kurvi do kurve, na gomilu! Čuđe! Ta Đurđe! Vidiš kako da slažu majku im jebem! Čuti, ako te čuju, Rusi će te olovom zasuti, čuti! Neka zaspu, a nek znaju, ubit će me dobra Đurđe Isakovića, čuti, čuti! Potpišite, ljudi, bit će rata s Prajsom, otećemo na Noščinove! Da neku drugu usrećiš. Emoj, Pajo, pajkane ti, kad na majku i ćerku naiđeš, ti prvo na majku udaraš. Samo se muške zlobe pričuvaj. Jedno! Gospod oficiri, danas ćemo vežbati preciznost, način gađanja i brzinu. Na metama cilj je označen crvenim i crnim. Molim, pripremite se. Gađanje će otvoriti njegovo visoko prevaskodstvo, general Ivan Ivanović Kostjurin. Zaboravio si da kažeš slušaj, Ivan. Nemoj da si se obrestva njega, taj će ti glavu skinuti pre nego što si sin prekrstio po ruski. Mani se, vidiš kako su. Srpski oficiri, gađajte, molim, izvolite. Dišani! Pali! Хорошо, хорошо. Ну, Георги, ну, šta je sa našim udovcem? Zašto ne pucate, kapetane? Ne može on zaosti, generale. Pucaj, pa evo vidiš da su mi ovde pajaci. Ne mogu da pucam ovako, vaše visoko blagorođe. Ja sam navikao da pucam samo u ciljeve koji se kreću. Mogu da pucam samo sa konja u galopu. Ovako ništa ne bih pogodio. A šta lepi austrijski kapetan misli o našim oficirima? Kako gađaju? Ja sam bivši austrijski kapetan. I bivši mogu videti kako se gađa. Kako vam se sviđa naša veština? Ne sviđa mi se uopšte. Puca se brzo, dok? To u vojsci nije dobro. A možda je ovde obično. Pa, Rusi pucaju od oka, ali sjajno, a? Zar se kapetan ne slaže? Ne. A kako se u Austriji puca? U puku mog, po očima Vuka Isakovića se pucalo mirno. On nas je učio da se dobar strelac ne rađa, već uči. Ovo što sam ovde video je svatovsko pucanje na snagu. Tamo se to nije smatralo za dobro, već se za to kažnjava. Rusi gađaju od oka, ali uvijek pogađaju. To je dar Boži. Vas njega Rusi imaju! Moj brat misli da su Rusi dobri strelci, samo da se danas puca brzo, pa zato se greši. Prostite, vaše visoko blagorodje, kapetan Isaković ne razume dobro ruski, pa zbog toga dolazi do zabune. On u stvari hoće da kaže da ste u pravu. Kapetane! Šta mislite, kako treba da izgleda vežba gađanja? Kako biste vi svoje oficire učili da gađaju? Učio bih da prvo rastave i sastave pištolj, da dobro znaju šta drže u rukama. Mnogo zavisi od čistote cevi, pa onda od oroza.
Sve bi to trebali pregledati, pa tek onda pucati. Možda ništa ne treba! Pa sve to suvišno, nevažno! Važan je čelam jek! Čelam jek je važan! Čudim vam se, vaše visoko blagorođenje. Čudim vam se. Čak i da je oko, dobro oko, dar Boži. I Bog ne može taj dar rasipati okolo kao iz vreće, ne? Znači, strelci od oka mogu biti samo pojedinci. A kad konjica odjaše i zapuca, bitku dobija ona vojska koja ima bolje oružje i puca kao zid ognjeni. Rat se dobija po opštem napadu. I jednom ruskom generalu ne treba objašnjavati kako se dobija rat. Evo čuti, Dugonjo, šta si zapucao tu sirmijski, sirmijski? Zar ne vidiš da ovdje treba da i prdimo po ruski? A nema u tome ništa strašno. Moj brat je teo da kaže da se moramo vežbati u gađanju kako bi bili na polzu rosijskoj vojsci. To je on mislio. Kapetane Malakov! Na zapovest! Napunite pištolj i gađajte prvu metu na moju komandu! Puni! Nišani! Pari! Maladjec, maladjec. Kapetan Malakov. A šta sad kaže austrijski kapetan? Ostao je bez reči. Neka nas sada poučava kako se u Austriji puca. Da je kapetan Malakov sirmijski pusar za ovako punjenje pištolja dobio bi 20 batina. Mogao je ustreliti 4 čoveka. Šta? A možda samo jednog. Sebe. Jer je sebi prvo ništa nije u prsa. Šta? Rekao sam. Pavle! Oprostite, vaše visoko blagorodje. Molim vas, oprostite. Kažite kapetanu austrijskom da je jedna najobičnija cepidlaka ljudska ruka puca ne pištolj. To je svima jasno. Da, onaj ko nije rođen sa darom za gađanje. Ne treba da puca. I tu jeste u pravu sedmog major. Po tom nauku konjica bi brojala 9 ljudi. Pa može li pištolj sam da puče? Može i budala da povuče ono sale. Da, ja volim da se smesta i izvinite. Vaše visoko blagorođe, zar nisam u pravu? Dosta! Vi na konje! Izvršit ćemo smotru veštine jahanja. Rosiji nisu potrebni kovači oružja, niti majstori, bravari, kao što to austrijski kapetan misli. Ja sam bivši austrijski kapetan. Bivši! Thank you.
Vuk, kud je došao? Probudite me. Makar usred leta. Izlazi napolje. Sam čitao od kad sam s konja pao. Neka. Neko će na kraju zagristi to. Pa jo, izradi mi apšit iz vojske. Neću više kusar da bude. Ide po svetu kod noći vode. Pa Varvara natrag u bačku. Otpušta. Vlada je udaći se. Mene je tast prokleo što sam je u Rosiju doveo. I evo me kletva stiže. Stevan je moj. Nećeš ti na ovom svetu se očeliti. Tamo ću i ja. Strpi se malo. Strpi se, Petre, brate moj. Ima mesto na svetu gde ću sve naše jade iskazati. A to mesto je visoko. Visoko. Pa šta će mi sreća, Pajo? Kad mi evo Steva na ruci mrtav leži. Poljubi ga, Pajo. Žeko te ručicama doziva. Poljubi ga. Šta kukaš, man? Mi, Isakovići, nikad sretni nismo ni bili. Eto, posle toliko muka, žudnji, stradanje i plaća, došli smo gde smo želeli. Mladi ste. I pored mrtvog Stevana, rodiče vam se još sedmoro, osmoro živi. Kad ćete se jednog dana i mesecu na nebu smijati. Idemo, Mirko, na to. Idemo, ko smo i pisani. Nama povratka nema. Neka nas vodaju generali, ko po svemu svatove, ali natrag, natrag nećemo. Da na poljskoj ili moldavskoj granici ko žbiri hvatamo mužike. Ili na turskoj karaoli da nas sunce suši. Stavan, stavan ću ja. Pa Varvara natrag u Bačku. Petre, dete, šta to govoriš? Da bit ćeš majku sad od groba njena deteta. Mani sad tu bezumnu priču, nek se selite negde odavde. Vi ćete lepo i na miru živeti. Gde bi je bar Bog uzeo dete, a meni luda žena, pa sam ih željan,
i umreću željom. Nas ova zemlja neće. Nesretni smo joj tuđi. Da mi se na njoj nismo rodili. Ali sad na njoj svoj grob imamo. Sad nam je u njoj spreman. A ti grob ne započneš. Tu ognjište raspiri. Da idemo u Mirgorod, u Bahmut, na Donjeck, na Dnjepar, na Poljsku, na Moldavsku granicu, gdje god na smetu. Na Bagrem je isti, na Donjecku i na Begeju. Idemo da komandujemo ataka, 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 da pucamo u krug. A ti, Petre, za ruku tu lepu ženu, pa ajde. Kad bi ti otišla, trko bi za njom po pas. Dođi nam, dođi nam na Donjecku. Tamo će biti nova svernika. Dođi nam. Nećeš ti na Bavoga ostati sam. Zbog svega ovoga, nekome će glava ni sve dovisiti. Ja ti to kažem. Tajno šapuću da njeno veličanstvo carica dolazi u Kijev na dva dana. Kad? Ševiš kaže da vi ništa ne smete o tome saznati. Koliko vas je to stavio na spisak, ali vam molim vas ne bih te opustiti njeno veličanstvo. Bože, svašta ćete joj govoriti. Ne. Svašta ćete joj reći. Da, ne. Svašta ćete joj reći. Sa rukom vašeg oca ne sjedini. Petersburg, to divno mesto pod snegom, u kojem se nalazi vaš dvor, predstavlja za vas poslednju nadu. Mi želimo... Znam, to znam. Sve jade vašeg naciona i to. Od danas za vas tuge i plača više nema. Ja ću postati vaša zaštitnica. Uostalom, dogovorit ću se sa imperatoricom Austrije da se ceo vaš nacion ovamo doseli. A vi? Vi ćete dobiti generalski čin. Dozvolite mi, vaše veličanstvo. Izvolite. Dozvolite mi da nastavim. Nije moj čin razlog što sam prijem kod vas tražio. Ja sam hteo da vam kažem da mi ne lutamo sebe radi, nego mi želimo da vas tamo kući dovedemo, pa da zajedno sa vama, a ne sa austrijskom vojskom, na tursku granicu izađe. Koliko vas je ovde? Srpski papiri kažu 20.000. Rosijski kažu 2 do 3.000. A toliko je samo oficira? Ne to, pitam za vas. Jeste li ovde sa ženom i decom? Sahranio sam ženu i dete koje nam je bilo rano rođeno. Ovamo sam doveo второродену braću, oficire. A ja sam na svetu sam. Kako sam ju trpio? Pa što se onda ponovo ne oženite? A značajte! Čemu, vaše veličanstvo, kad ste nesvesni, prenositi nesreću i na druge? Smrt onih koje smo voleli kao crn pečat na čelu kazuje nas uvek kakvi smo. Misli nam se uvek prošlosti vraćamo. Pa
zašto onda dole pored Njepra ne nađete neko usamljeno drvo, pa se za njegovu visoku granu ne obesite, ha? A prečajte, smrt bi za mene bila kao da sam se probudio u noći, a da znam. Nikad neće svanuti. Smrt bi bila samo san koji bi se nastavio. Kakvih želja ne bi stigne? Bih jedno. Želao bih, pre nego što skončam, da još jednom vidim cer. Brdo pod kojim sam se rodio. Hoćete li da pođete sa mnom u Petersburg? Za čakog oficira već tamo ćemo naći neko mesto. Nekada sam želeo da vidim taj grad. Kao što težak bolesnik u noći želi da dočekne sob. Moj nacion zamišljao da će u tom gradu naći spasa, kao što davljenik zamišlja kad u daljini ugleda obavu. Sad, međutim... Mora da vam je žena bila lepa kad je još mrtvu ljubi. Adrečajte! Ne sećam se još. A šta onda ljubite kad se ne sećate? Sećam se samo da je bila nevina i tanka. I da joj kosa bila tofa kao crna svila u nedrivom beli. I da je u nama pre uranka zamirisao bagrem beo. Slučajno se setih nevesela i volim da sklopim oči u tamu čuti. Šta još? Ništa. Kad dogodine bagrem zamiriše, ko zna gdje će biti. U tišini studi. Da joj se imena ne mogu setiti. Nikad više. Jeste li vi knjaz? Ne, ne, knjaz nisam. U mojem nacionu knjaževi su samo Raškovići. Mi Sakovići knjaževi nismo, ali u knjigama u koje svoje mete zapisujemo postoji dokaza da smo na Kosovu bili. A Manjščik obmanjuje svoju caricu Mangu. Sigurno je knjaz. Vaše veličanstvo, kao knjaz govori, a nije knjaz, a manjščik. U mojem nacionu. To smo završili. Vaš nacion je sad pod mojom zaštitom. Jeste li sad svi za Rosiju? Ne. Mi smo za smrt. Nu, davoljna. Davoljna. Oče naš, sine tvoj, bedniji od bilja, strasniji nego cvet, nestavniji nego vetra, nego zora, sumorniji od mora i sad, sasvim sam. Oče naš, sine tvoj, bolji nego anđel, ali niko pomoći ne može. Ljubi krpe kao zlatnu krunu, a lošte kupije toliku zemlju koliko je nema u proleću i u majci, oče naš. Sin tvoj nema više moći. Da se uštala mani u noći. Priče. U smrti nada. Vreme! Ne se sviđo! Vrida se izrubuje kako njeni imperatorski veličanstvo! Vi, majore, znate da se da postoje bez glave! Vi! Vi ređujete maskema! Ni da se ispijate šale za caricom Rosije! O, prosite, vaše, visokomagonodije! Kuš! Milost! Kuš! Ja! Kuš, uvjetniče! Kapetan Isakoviću, je li vas on doveo carici? Ne znam. Vaše visokomagonodije, da uvedemo ostale! Uvedite! Vodi! Ne! Milost! Milost! Ne! Ko je uopšte ovo da? Žena Penrika Miškovića, vaše visokoblagorodije, Ruskinja. Hrabro! Da vi ćete da zagadite i Sibir! Vi da se poigravate sa rosičkim dvorom! Bernici! Kapetane Isakoviću, da li je ovo dama koja vam se predstavljala kao carica? Pavle, je li ovo ona koja vam se predstavljala kao carica? Ne znam više. Svi ćete vi na vojni sud pred dokle u strogi zatvor i u okove! A vi, kapetane, vi ne poznajete lik svoje rosijske carice.
jer u medaljonu još uvek nosite Mariju, Tereziju i njen lik. I zbog toga ste dozvolili sebi da klečite pred ovom bednom kreaturom. Bedni! Rasipnički! Sve ću vas povešati! Kapetane Isakoviću, a imate li kakav zahtev? Nemam! Moja je bajka da se usnu dok se spava. Dobro čine i da ništa nije java. Pavle, da li želite da se vaše preselenje u Mirgorod ubrza? Sve svoje nastavljaju već. Napolje! Volite ih! Vratili smo se! Čujete li? Vratili smo se! Thank you.